Ej, se čuje nešto? Ne. Ajmo sad zajedno. Ne, plašim se. Nemaš čega, gledaj ovo. Ne, ne, gledaj. Uzmi ruku. Ne. Stavi rukicu slobodno. Dobro sam. Samo probaj sam. Bravo. Ali hoćemo da idemo u igronicu. Jel boli? Ne boli ništa, on je hrabar momak. Gotovo. Lidija, ti on pričao kako su mu vadili bubamarice? Ne. Gde ti je bila bubamarica? Gde smo vadili bubamarice? U? Šta je ovo? Jedi te grisine. Tako, da hoćemo i bombone. A keks? Neću kosu. Digni glavu. Tako, budi hrabar. Tako. Čuvao kako si ti hrabar, mama. Super si, bre. A znam da ne možeš kosu što očisti. Daj kosu. Bravo. Nema ništa. Nema.